Idi bre. Get ready with me. Dugo nisam snimala Get ready with me zato što se ništa u mom životu nije desilo. Znači, vadila sam umljak, ne znamo, možete da vidite koliko mi je modro i žuto. Danas mi je na predavanju neki lik, kako se zove, znači, ne mogu, da li mogu da kažem ime. Tražio mi je broj. Ja veče to kukam kako se meni ništa ne dešava i danas ovo što se desilo je bilo toliko smiješno. Mislim, meni je bilo smiješno, okej? Okay? Izvinite, ja se posle pitam što mene niko ne muva. Zato što ja sve ispričam ovdje, ja ne mogu da... Ja sam debil. Znači, ono što se desilo je da sam ja došla, sela na predavanje i taj dečko je došao posle mene i seo je ispred mene. Mislim, oni ja se ovako ni prije nismo formalno upoznali, možda smo, mislim smo jednom pričali nešto bukvalno nebitno. Znači ja sad na predavanju u stanju raspada bukvalno imam neku govnu na glavi i ja vam ovako zamahnem kosom, znači da vežem, da prevežem rep, ja ti njega udarim. I sad imam tu rekao nešto, aj udari me ovo, ono neki small talk bukvalno. On se pre toga sve vrijeme okreta i ovako se klacka na stolici, ja sam uzmano, ako ovaj dečko padne i sruši se na mene, ja padam isto unazad i dobijam ik sama na sebe. Recimo mi sa strane priča neke komentare, baca neke fore za ljude koji tu pričaju. Znači sve to dovodi da ja ne mogu se iskontrolišem. Ja krećem da vrištim od smeha. Znači, taj dečko, ljudi moji, meni je bio presmešan. Meni je cijelo, sve to mi je bilo presmešno. Ja sam, ljudi moji, mislila da ću ponovo biti izbačena sa predavanja koliko sam se ja smejala. Ja sam već u fazonu, ovaj čovjek živi u filmu Nicholas Sparksa, bukvalno. Se okreće u jednom trenutku i kao, idemo na kafu. Ja rekao, sad, mislim kao posle predavanja. I on kao, da. Ja rekao, ne mogu, imam obaveze, idem sa drugaricama. Ja sam, ljudi moji, lagala zato što sam ja na dijeti. Ja moram da jedem tačno određeno vrijeme, ja sam morala da žurim kući da bi ja jela. Mislim, stvarno nisam mogla na sred predavanja da mu objašnjam zašto žurim kući i zašto moram da jedem tačno u 4:35. Sam krenula ovako da mi da upišem svoj broj što sam ja uradila, pošto je lik bukvalno najveća legenda i kada sam umrla od smeha. Da, je rekao da nema društvene mreže, što je super, što znači da vjerojatno neće vidjeti ovaj video. A ako vidi, ono, bukvalno, lik je legenda. Tako da ovo je bukvalno poruka za momke, shoot your shot. Mislim, iako on možda nije shootovao svoj shot ili hoćete možda samo da se družimo, svejedno, iako hoćete samo da se družite s nekim, shoot your shot, nebitno da li je u ljubavnom smislu ili hoćete da idete na kafu s nekim, jer zašto da ne? Ne, ali kao stvarno mi je jasno zašto me niko ne muva, ja bukvalno sve ispričam ovdje. Stay tuned za update.